Pripremila sam 1,5 kg svinjskog vrata i prvo ću ga začiniti. Dodajem kašičicu soli, bibera po ukusu, kašičicu suvog organskog začina, kašičicu mlevenog korijandera, kašičicu crvene slatke mlevene paprike, kašičicu ruzmarina i jednu supenu kašiku senfa. I začine ću trljati u meso. Poklopit ću posudu i ostavit ću meso u frižideru da se marinira nekoliko sati, najbolje preko noći. Dok se meso marinira, iseći ću na kolutove jedan prasiruk. Zatim ću iseckati jedan luk. Zatim ću iseckati jednu svežu crvenu papriku. I na kraju ću iseckati 3 čena belog luka. Isekla sam povrće i sada ću iseći 4 krompira i jednu šargarepu. Krompir sečem na krupnije komade. Evo ovako. I tako ću iseći sav krompir. I šargarepu sečem na kolutove. Pripremila sam i krompir i sada mi treba 150 g slanine, koju ću sada iseći. Sada mi treba posuda koja može da ide u rernu. Ja koristim glinenu posudu. I posudu ću premazati sa svinjskom mašću. U podmazanu glinenu posudu stavljam krompir i šargarepu, iseckano povrće, sve ću to promešati. Odozgo stavljam marinirano meso. I na kraju ću poređati slaninu. Ovako sa strane. I odozgo na meso. Poklopit ću i odnosim u hladnu rernu. Rernu uključujem na 200 stepeni i od momenta kada rerna dostigne tu temperaturu pecite 2,5 sata. I evo nakon 2,5 sata naš svinjski vrat je spreman za pozluženje. I sada ćemo sipati krompir i povrće. Tečnost koja se nalazi u glinenoj posudi je sok koji je pustilo meso, krompir i povrće. Nisam dodavala vodu. I svinjski vrat pripremljen na ovakav način je izuzetno ukusan. Pogledajte meso kako se to fino sve raspada. Povrće je naravno sve pečeno. Izuzetno je ukusno, mekano, mirisno. Pripremite na ovakav način i nećete pogrešiti. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!